Sad ću dođi, samo učim jako. Nemoj si se pomerila odatle. Gde mi jaka? Garderober. Sedi. A? Tačno pored kontejnera gde je treba. Tačno na svom mestu. Evo me, Ančić, vratio sam se. Ti se opustila sad, jel? Aj, cigaretica stigla lagano, sad može pričati. A? A evo šta sad, evo, tu sam, evo, cigaretica opustila, ajde sad, nemoj da si takva. Biće duga noć tu da čekaš. Ne verujem da ti možeš to da ispoštuješ. A, bebo. A viš, sad i normalno da pričam s tom, ti nećeš. Viš kaka si. A ti mene kad pozoveš, ja odmah dođem da pričam s tom. Baš ružno izgleda to. Ko sam ja neka papuča, a ti sad mangu pije bi ga. Kad ti pozoveš, ja dođem. A? Je li, Anči? Ajde, bebo, nemoj zajebaš, malo da se ispečemo sad, bar. Evo, viš da smo, spustili smo loptu. A? Nećeš, a? Jeli, bebo? Daj da iskoristimo ovu priliku, čoveče, kako treba. Nećeš, a? Praviš se mangu, pa? Bebo? Bebo? Znači, igraš na patetiku, a? Jadna ti, ovo, ono, ugrožen život i te priče, ba, a? Jeli? Ti koja nećeš da ćutiš ništa, je više neke priče. Ajde, Anči. Ajde da pričamo. Evo, 100 puta si tjela pričaš, aj sad da pričamo. Aj, objasni mi, majke ti, nešto. Objasni mi razlog što si došla ovdje. Da me spasiš od sebe. Spasitelju. Viš kako je ružno, sad ti meni kažeš i ja bi ga držiš ovdje, momke. A kad ja, onda možeš meni da sereš, jel tako? Što ih držiš? Što kažeš da si nesiguran kad stojim 15 metara od tebe? A? Bebo, šta ti je, bebo? Je li, bebo? Bebo! Koji ti kurac je, evo ja sam jebate, šta ti je, opusti se čoveče. Ko da je nešto novo, šta ćeš nešto novo da kažeš, ajde. I ovako si rekla sve što si imao. A, bebo? Ujebote, sad vidiš. Ja mislim sad da sigurno pola Srbije govori, jao, jadna Ana, kako je, može da trpi ovo, vidi ovo, sedi ispred kontejnera, puši cigaru, sirota naša. Sirotica naša. A? Gledala si ti reality, nije da nisi. Tako? Ćemo patetika, a? Gdje sad da izađeš čovječe jebate kad si u top 3 jebate? Evo zajebavaš.
A, Anči. Ančika? Bebo? Bebo, misli na zdravlje moje. Misli u tren, stojim ovde, zaledit ću se. Da, izbaci to malo patetike još što ima. Ovo, empatije, izvini. Hm? Nećeš, a? Hoćeš da nas maltretiraš, a? Neće kažeš dve rečenice, tri i da se raziđemo ko ljudi. Jel? Bebo? A, gasiš. Nije valjda ti nije prije cigara. Za kasnije, a? Bebo? Aj se ispričamo malo, bebo. Šta ti je? Evo, ne vređam te, ništa ne govorim, ne pričam ružno. Što sad ne odgovoriš? A? Daj ovaj trenutak kad se zamorimo pa možemo da pričamo normalno. Ajde. Ne iskoristi ga, čoveče. Nećeš, a? A? Ne vidiš šta radiš? Jel vidiš šta radiš, alo? Jel vidiš šta radiš, alo? Možeš da se okreneš da kažeš dve ti reči i završimo. Sad nećeš namerno. Sad pravi, vidiš šta, to si ti, sad reality igraš. Šta je? Jesi počelo li to da radiš, stvarno? Ja stvarno pomislim da počneš reality da igraš. A? Jeli, bebo? Hm? Dotle li došao da nećeš da pričaš sa mnom, a? Viš kako to nije lepo sad što radiš? Sad ja trebam da priđem i sad ćeš ti da ustaneš i šta sad? I da bi me pogledala da pričaš sa mnom. Jel to treba sad da radim? A? Ana? Što za pre završimo, pre ću se sklonim. Zašto radiš to? Što praviš jadnicu u sebe? Jel? Evo ga i Maća došao. Češ njega, će kažeš o Maći nešto. Maća, ajde pozovi, možda će tebi da se javi. Nećeš, brate, zapijem. Pa ozbiljno ti kažem, ne. Pa ja zbog nje, jebote, i svi se smrzavamo. I momci se smrzavaju. Neće mi odgovoriti, ja pričam normalno, brate. Nit vređam, nit ništa, nit ono. Evo, pitam je sam zašto neće da priča sada. Pa ja se okrene da mi kaže dve reči, ja ću da odem, majke me. Evo da mi se okrene, da mi kaže, samo da mi objasni šta će da dobije s ovim, evo ja ću da odem. Da možda da ti pitaš, ako možda je to... Evo nije neumesno ništa, evo majka, vidiš kako pričam s njom, stvarno. Niti nešto, eto stavio sam na loptu skroz. Glupo da sedi ovako, evo, stvarno. Nisam usijao, majke, evo kunem ti se, ja nisam, ona nije usijana, ona vidiš da ne može da stoji. Ona tamo sad stoji i sad pravi patetiku bez veze. A ja hoću samo da je pitan dve stvari da se sklonim. Jebe, pogodilo je mene 100 stvari, kakve veze imaš, šta sad? U kojoj sobi, kada? Zašto, za u sobi? Kad si rekao. Zašto, šta sam? Dobro, nema veze, ali rekla je ona meni 100 stvari, ali vidiš kako sad, kako se inati, sad ona kao tu stoji, niko neće da je pozove i sad ona ne razumem šta što. Sad se okrenem i mi kaže samo dve stvari, ja ću se skloniti. Viš sad, sad ona kao je jadna, ja... Znaš, ja je psihički maltretiran i to, eto to. Znaš ti koliko to dok li ide?
što god ti, mislim... Pa ne, ne, kaj, ovo, pita, ne, ne. Ovo ja bih volao da ti pitaš da meni odgovori, ja bih volao stvarno, evo. Dobra, ja se ne miješam tu, ali odlično, jedno drugo najbolje poznajete. Pa ja znam, a šta znači da stoji kod vrata? I tačno znate što jedno drugo... Pa ljubite, brat, što stoji kod vrata sad, ja ne znam šta čeka. Pa ja pitaš šta čeka, koji kurac. A iskreno ti kao, ne znam šta čeka. Možda bi na razgovor da... Pa koji razgovor crni, bre? Koji će crni razgovor od 3 sata ujutru i sad gledaj ovdje? Ne razumem. Da odiš kod onog pa se najaviš pa ono pa ne znam pa okej, okay, ajde. Ako već ideš na, hoćeš na razgovor, treba skočiš u vodu da napraviš nešto pa da te pozovu. Sad stojiš kod vrata. Da bi bilo nešto baš da mora te čovjek izvede. Ono kao 60 dana što sam ja radio. Kapiraš? Ne, ona to neće da shvati. Samo si imati. Sve. Bebo, pašćiš u nesvestu, šta ti je? Lelujaš se, alo? Treba spustiti loptu jednu i drugu. Hoću ja da stoji, evo, nema problema. Ona, aj, brate, treba jednu i drugu, evo, ja ne, kako vidi. Kad ona mene pozove, ja priđem odmah. Kad ona kaže Zvezdane, ja priđem. A ovo sada neće da vidi, neće priča sa već pola sata. Kako sada pričam? Evo me iskoristi sad, ja sam popizdeo, ona je popizdala i sad evo tu stoji, može mjesto da kaže dve reči, ona neće sada kaže. Pa kad će kaže ona? Šeta tu kao sad, kao, znaš, ona je jadna i sad patetika i to je to. Ajde da navijamo za nju. Baš je jadna. Baš bez veze. Bebo, ćeš da pričaš? Neće. Hoćeš da dođem tu, bliže? E, me ne čuješ, hoćeš da dođem bliže? Mislim da trebam da dođem bliže. Definitivno. E, doći ću. Ne, da, fajn. Evo ovdje, Anči, hoćeš sad da pričaš sa mnom? Anči, hoćeš sad da pričaš sa mnom, a? Jeli? A što nećeš da pričaš sad sa mnom? Jeli? Evo, ne, ništa, evo, ne. Bez ikakve napetosti, bez ikakve vređenja, bez ikakvog, evo, apsolutno se. Samo što nećeš da mi odgovoriš na dve stvari, ajde. I da završimo ovo. A? A što se inatiš sad tako? Anči? Bebo? Ćeš da zagrlim? Ćeš priđem da te zagrlim, da vidiš da ne foliram? A? Je li, Anči? Aj, spustimo loptu, aj, da mi samo kažeš, da mi kažeš šta i kako, evo, spuštamo loptu, aj. A? Je li? Ana? Aj, pogledaj me samo. Aj, pogledaj me, znam da hoćeš da me pogledaš, sad ne znaš da sam ozbiljan, aj. Aj, pogledaj me. Ana? Ana? A što se identiš kad znaš da hoćeš da me pogledaš, ajde?